Opština Kovačica pridružila se velikoj porodici od 1260 gradova i opština koji su potpisali upisnicu Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti. Predsednik opštine Kovačica Milan Garašević istakao je koliko je ovo važan korak u civilnom uređenju opštine Kovačica. Naša opština se priključila mnogobrojnim opštinama u Srbiji, a i u Evropi koje su potpisale ovu povelju i samim tim se obavezale da ispoštuju znači, detalje vezane na povelji rodne ravnopravnosti. Mi ćemo ulagati u to, napraviti akcioni plan i biti ponosni na to. Kao što sam već rekao, znači, nije put ka Evropi ukucati tablu pored puta, već ostvariti to delima. Snežana Milić prisutnima je predstavila šta to znači potpisivanje ove upisnice, a za naš program specijalno govorila o konkretnim narednim koracima i planovima. Pa samim tim ovim potpisivanjem, znači mi smo se svrstali u red onih opština, evropskih opština, koje su potpisnice ove povelje. Sad smo stvarno postali deo Evropske unije i sada će nam se otvoriti mnogo veće mogućnosti i za kada pišemo projekte, za mnogo veća sredstva koja možemo da povučemo, onda mnogo bolja saradnja. Znači sad mi možemo bilo koju potpisnicu ove evropske povelje da pozovemo da se obratimo za neku pomoć, za saradnju, bilo da uradimo neki projekat, čak šta više možda i za neku finansijsku pomoć ako su ta sredstva opravdana i usmerena u pravcu koji povelja propisuje. Sljedeći korak je pravljenje akcijnog plana. Tu ćemo se potruditi da uključimo sva ženska udruženja, udruženje Roma, nevladine organizacije, udruženje invalida i tako da svako od njih da svoj predlog i da sve te predloge skupimo i da napravimo jedan akcijni plan na koji mogu da nam pozavide ostale opštine. Ovom prilikom povodom 10 godina održavanja takmičenja Šta znaš o saobraćaju, dodeljene su medalje i plakete učenicima, profesorima i školama koji su dali najveći doprinos ovom takmičenju. Pa ja sam izuzetno ponosna što je evo 10 godina što već to takmičenje se održava. Sad ne mogu da kažem da sam ja to bila inicijator toga, ali ipak je to moja struka. I ja sam strašno ponosna što je predsjednik opštine podržao moju ideju i da je hteo da obeležimo ovu 10-godišnjicu. Evo videli ste i vi sami koliko je to dece prošlo, koliko se dece obučilo, ali mi je u neku ruku žao što možda nismo i predškolsku ustanovu obuhvatili sada s ovim nagradama, ali mi smo se uglavnom bazirali na osnovne škole. A predškolska ustanova, ja sam već nekoliko puta rekla sa ponosom, naša predškolska ustanova može da se pohvali da je jedina predškolska ustanova bila, u stvari sad su već možda i neke druge kopiraju nas, ali jedina predškolska ustanova gde se održavalo takmičenje Šta znaš o saobraćaju, dece predškolskog uzrasta pripremna grupa. I ja se nadam da ćemo u toku ove godine napraviti neko ovako druženje slično, da njima uručimo neku nagradu i da se zahvalimo vaspitačima, ili ipak oni su prvi stepenik, pa onda kod deca se penju dalje, ali vidite da imamo sve bolje rezultate i zato sam ja i rekla osnovna škola iz Uzdina, nek se stvarno ten serije zamisle dobio i ozbiljnu konkurenciju iz oblasti saobraćaja. Predsednik opštine Kovačica Milan Garašević nije krio svoje zadovoljstvo ovako uspešnim podmlatkom naše opštine. Nema lepše stvari nego kad se deci dodeljuju nagrade. U poslednjih mesec dana bilo je toliko nagrada vezane za našu decu od olimpijade preko osnovno takmičenje sa skoro rukometu, biciklizmu. Ponosan sam na sve to, ponosan sam na našu decu opštine Kovačica, znači na njihove uspehe za jednu relativno malu opštinu. Mi ostvarujemo stvarno značajne uspehe. Nema veće sreće lepših trenutaka za jednog predsednika opštine nego kad se takve stvari dešavaju u njegovoj opštini.